Poslednjih dana dosta se polemiše o radu škola u Srbiji. Zbog pogoršanja epidemiološke situacije, Republički krizni štab predložio je da se ukine redovna nastava i da đaci pređu na online. Ipak takva odluka je ostavljena na nivou opština i gradova. Kakva je situacija u srednjoj stručnoj školi dr. Radivoj Uvalić? Pitali smo direktora Tomislava Đuretića. Trenutno imamo 6 zaraženih profesora, od toga i dvoje na kućnoj izolaciji, zato što su bili u kontaktima. Uspevamo za sad da prebrodimo to, da nađemo zamene i da nastavu odvijamo, recimo, pod normalnim uslovima, mada ovo nisu baš redovni uslovi. Što se tiče dece, imamo 10 dece koji su zaražena i imamo nekih 25 koji su u izolaciji. Tako da to u odnosu na neke druge mesta, neke druge gradove, nije trenutno veliki broj. I još jednom da se ponovim, uspevamo da nastavu održimo na nekom nivou od 1. septembra, da su svi časovi održani, da imamo stručne zamene, da deca dobiju znanje, najviše što možemo u ovom trenutku da im pružimo. Čekamo odluke kriznog štaba, šaljemo na 3 adrese dnevne izveštaje, znači kriznom štabu ovde u Bačkoj Palanci, u pokrajini i ministarstvo, svakodnevno promene i mislim da će zavisnosti od lokala do lokala, zatvaranje škole ili prelazak na online, zavisiti od broja dece, to je zaposlenih, koji mogu da radi ili da prisustuju u školi. Možda je veći problem i broj zaposlenih koji su zaraženi, pošto je sve teže i teže naći stručne zamene i da se proces nastave odvija redovno koliko je to moguće. Recite mi, od početka školske godine, dakle od 1. septembra do danas, da li postoje neke nove mere koje su vama preporučene? Da li, recimo, kada ste slali te izveštaje, kada je krenuo, da kažemo, raste broj zaraženih učenika, nastavnika, šta je to čega se vi morate pridržavati? Da li je nešto novo uvođeno? Pa, što se tiče održavanja higijene i onoga što smo pre 1. septembra dobili, to za sada nije ništa novo. Da ima dezobarijera, da se đaci na ulazu dezinfikuju ruke, da maksimalno 15 đaka u razredu, da se drži rastojanje od 1,5 m, to je da ima 4 kvadrata po učeniku, po učionici, da se higijena više puta u toku dana, da spremačice mogu da obrišu sve površine koje su u dodiru, mada to je jako teško, ali stvarno se trude, da ako neko dete prijavi da ima neke tegobe, vodi se u sobu za izolaciju, meri se temperatura, ako se ustanovi da je nije dobro, odmah se pozove roditelj da ga vodi kući. Tako da, to su neke mere koje su već postale rutina za ovo kratko vreme. Jedino nešto što je novo je da ako ima jedan đak zaražen u odeljenju, to jest u grupi, pošto su sva odeljenja podeljena na dve grupe, ako ima jedan đak u grupi, ta grupa i dalje nastavlja sa normalnom nastavom. Ali ako se pojavi i drugi đak u istoj grupi, onda ta grupa prelazi na online nastavu. A što se tiče zaposlenih, nema ništa novo. Ako je neko od zaposlenih zaražen ili u izolaciji, na direktoru je da obezbedi stručnu zamenu, da bi se nastava mogla odvijati kako treba. Prema rečima direktora Tomislava Đuretića, ovakav scenarijo bio je očekivan, a da li će doći do zatvaranja škola u opštini Bačka Palanka i prelazak na online nastavu, saznaćemo narednih dana.